Adži, ti si bio, pa si otišao, tako je. Pa se vraćaš. Pa evo, vraćam se opet. Da, bio si u Zvezdi, pa si iz Zvezde došao ovde. Pa odavde, gde si? Pa sam otišao u rad, pa u IMT, pa u železničar iz Pančeva i evo sad se vraćam. Pretpostavljam da ti je prijelo kad si se odlučio da ponovo dođeš ovde. Jeste, jeste. Hm? Volim ovaj grad, lepo mi je ovde, poznajem dosta ljudi. Atmosfera dobra. Atmosfera odlična, sve kako treba. Kako je u gradu? Sve, sve. A? Sve okej? Okay. Da, da, da. Nemoj devojke mnogo tamo da se žale na vas. Samo posle. Šta očekujemo od prvenstva? Pa naravno, ambicije su jasne. To je ulazak u prvu ligu. Moramo da igramo dobro, da radimo vredno, da bi rezultati došli na svoje. Tako da mi ćemo dati sve od sebe, pa će biti kako. Ovo, ja sam jučer razgovarao sa ovom trojicom. Oni jesu stubovi Radničkog. To je na portalu, vidjet ćete portal, nadam se. I oko njih ste vi, mladi igrači, željni definitivnog dokazivanja, Radnički to može da vam pruži, imate sve uslove ovde i da verujemo da ćemo se vratiti i da ćemo tamo ostati malo duže. Pa naravno, ja mislim da ovaj klub zaslužuje ulazak u prvu ligu. Naravno, stadion je perfektan, imamo sve uslove za rad. Nadam se da ćemo opravdati očekivanja koja trebamo. Dobro se radi, dakle, atmosfera u slučionici, sve okej, dobri se drugari. Super, društvo, sve super, sve, okay. Sve radimo dobro, tako da samo glava gore, dobri rezultati i sve će biti kako treba.